Dobar dan, dragi prijatelji, ljubitelji književnosti i pisane reči. Današnja 3 minuta za književnost posvetit ćemo Paolu Coelhu i njegovom delu Alhemičar. Ogrtač je imao svrhu, a i mladić takođe. Hodajući 2 godine visoravnima Andaluzije, već je napamet znao imena svih gradova toga kraja, a veliki smisao njegovog života bio je putovanje. Ovog puta nameravao je da devojci objasni zašto jedan običan pastir ume da čita. Do 16. godine bio je u jednom semeništu. Njegovi roditelji su želeli da postane sveštenik, čime bi se ponosila jedna obična seoska porodica koja je radila samo da bi imala hrane i vode, kao i njegove ovce. Učio je latinski, španski i teologiju. Ali još od malena sanjao je da upozna svet i to je za njega bilo mnogo značajnije od upoznavanja Boga ili ljudskih grehova. Jednog popodneva, kada je bio u poseti porodici, sakupio je hrabrost i saopštio svome ocu da ne želi da bude sveštenik. Želeo je da putuje. Ljudi iz čitavog sveta su već prošli kroz ovo selo, sine, reče otac. Dolaze u potrazi za novim stvarima, ali ostaju isti. Odlaze do brega da upoznaju zamak i zaključuju da je prošlost bila bolja od sadašnjosti. Imaju plavu kosu ili tamnu put, ali isti su kao i ljudi iz našeg sela. Ali ja ne poznajem zamkove u zemljama odakle su oni, odvrati dečak. Ti ljudi, kada upoznaju naša polja i naše žene, kažu da bi voleli da ovde žive zauvek, nastavio je otac. Hoću da upoznam žene iz zemalja odakle oni dolaze, reče dečak. Jer oni nikada ne ostaju ovde. Ti ljudi su puni para, reče još otac. U našem kraju samo pastiri putuju. Onda ću biti pastir. Otac više ništa nije rekao. Narednog dana dao mu je kesu s 3 stara španska zlatnika. Ovo sam jednog dana našao u polju. Nameravao sam da ih dam crkvi kao tvoj dar. Kupi sebi stado i hodaj svetom sve dok ne naučiš da je naš zamak najznačajniji i da su naše žene najlepše. Dao mu je blagoslov. I u očevim očima on je pročitao želju za putovanjem po svetu. Želju koja je još živela, uprkos tome što je on decenijama pokušavao da je zatrpa vodom, hranom i nastojanjem da svake noći spava na istom mestu. Bio je ovo kratak odlomak iz dela Alhemičar Paola Coelha. Nadam se da ste danas imali bar 3 minuta za književnost. Sve najbolje. Ukoliko vam se svideo ovaj video, zapratite nas na YouTube-u na kanalu 3 minuta za književnost. Hvala vam unapred.